našim sugrađanima ima mnogo dobrih, vrednih, talentovanih, uspešnih, onih koji se ne eksponiraju često, a zaslužuju medijsku pažnju jer su dobar primer. Sa nama je danas Darko Isilović, svojevremeno student generacije na Geografskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, smer prostorno planiranje, ubrzo posle toga i najmlađi predsednik opštinske komisije za planove Srbije, sada direktor javnog preduzeća urbanizam u Staroj Pazi. Dobar dan. Dobar. Mi smo došli u vaš radni prostor, zato što je radni prostor sasvim obnovljen i čini mi se da je to vaša zasluga, pa da priču počnemo baš od toga što nam je neposredno ovde pred nama. Pa da, hvala i lepo ste to primetili. Ja sam pre nešto manje od 2 godine došao na poziciju direktora urbanizma. Prethodno, kao što ste rekli, bio sam predsednik komisije za planove i bio sam, da kažem, u ovim strukturama. Ja sam tu već skoro 10 godina, radio u opštinskoj upravi pa i u komisiji za planove punih 8 godina. I naravno, kada sam došao na poziciju, želeo sam da, ono što kažu, i ostavim svoj pečat negde i učinim radno okruženje nekako prihvatljivim i prosto zbog atmosfere same u firmi među zaposlenima, i sam volim da budem u prostoru koji je onako prilagođen, da kažem, nekim mojim i željama i izgledu kakav sam ja zamišljao. Tako da sam, u skladu naravno sa mogućnostima koje smo imali, ovaj prostor renovirao i eto, to je za sada tako, bit će verovatno i još savremenije i bolje, ali mislim da je na zavidnom nivou. Ovo najavu o vašem obrazovanju i vašim postignućima možemo da dovršimo ovim što vidimo ovde u vašoj kancelariji, a to su licence i još nešto, diplome. Da. O čemu se radi, piše urbanista? Tako je. Šta to znači? Generalno svaki diplomirani prostorni planer kada završi studije, postoji jedan period koji mora da provede, naravno, kao zaposlen, nakon koga, to je period od 2 godine, nakon kog ima pravo da polaže državni, odnosno stručni ispit iz određenih oblasti, u ovom slučaju stručni ispit za planera, odnosno urbanistu, i nakon položenog stručnog ispita i 5 godina iskustva u struci i učestvovanja na izradi urbanističkih, odnosno prostornih planova, stiče se pravo po zakonu o planiranju da se ishoduje, odnosno eto, da se trajno dobije licenca za rukovođenje tim planovima. Tako da sam ja postao odgovorni urbanista i odgovorni planer, što u prevodu znači da mogu da budem rukovodilac tih planskih dokumenata u zavisnosti od nivoa planiranja. Dobro, sad znamo. Da. Pa šta to u stvari znači? Odgovorni urbanista je rukovodilac izrade urbanističkih planova. To su planovi naselja, delova naselja, radnih zona, to je više lokalnog karaktera, dok odgovorni planer rukovodi izradom prostornih planova. Najniži nivo prostornog planiranja je opština, odnosno jedinica lokalne samouprave, a može biti i prostorni plan područja posebne namene, kao što su autoputevi, kao što su nacionalni parkovi, hidrocentrale i naravno regionalni prostorni plan, kao što je prostorni plan Vojvodine ili prostorni plan Republike Srbije kao najviši dokument. Znači, sa tim zvanjem u stvari možete da učestvujete u planiranju? Mogu i da rukovodite. Da rukovodite na višem nivou, a bez toga u stvari ne možete... Bez toga je nemoguće donositi odluke. Tako je, ne može da... Ne postoji planski dokument bez rukovodioca plana, to je negde i logično, ali licenca je neophodna, da, ona je preduslov da bi se to radilo. Dobro, pomenula sam da ste bili džak, ne džak generacije, nego student generacije, a dobar džak u osnovnoj Pinki, ovde školi u Pazovačkoj gimnaziji. Koliko mi je to bilo naporno? Pa, mislim, uopšte školovanje, da, ne samo osnovne srednje, da, fakultet. U osnovnoj školi svi smo negde bili takmičarski nastrojeni, svi smo se trudili da budemo što bolji i... Kako da kažem, nekako to je bio put kojim se ide, tako sam i naučen. I naravno u tom periodu bio sam i odličan đak. Onda sam upisao gimnaziju. To je onda period, neki period odrastanja, što kažem, adolescencije, gde sam, nisam bio toliko dobar kao u
u osnovnoj školi, ozbiljnije sam shvatao, da kažem, osnovnu školu i bio sam vrlo dobar đak, ali nije mi bilo previše opterećujuće. U tom smislu nisam nešto mnogo vremena gubio, da kažem da sam se samo školi posvetio, imao sam i drugih aktivnosti, a naravno kada sam upisao fakultet, onda sam bio i ozbiljniji i ključna stvar je da sam imao cilj da završim i da postanem prostorni planer, odnosno da napravim neki uspeh u svom životu. Izabrali ste ono što ste želeli? Pa to je interesantno da u stvari, meni je zapravo negde i jasno da mladi od 18-19 godina ne znaju šta žele. To je skroz logično, jer ja sam nisam znao do momenta kada sam se prepoznao u tom prostornom planiranju. Onaj ko u tom momentu već zna šta želi, ima ogromne šanse da uspe, zato što će se fokusirati na određenu profesiju i ići ka tome. Ali ja u momentima kada sam upisivao nisam znao šta je to, bilo je nešto novo, krenuo sam na to i onda u određenom momentu, a to je na trećoj godini, ja sam shvatio da to je nešto što mene jako interesuje i baš sam od tog momenta se usmerio i znao sam da je to nešto što ću raditi. Da postoje neki poseban predmet kad se rekli na trećoj godini, nije to baš to, su razlika, dve već prošle. Da. Razlika je u tome što su prve dve godine bazične, odnosno pošto je fakultet geografski fakultet, smer prostorno planiranje, na geografskom fakultetu prve dve godine su istraživanje zemlje, tako da kažem, odnosno imamo i hidrologiju, klimatologiju, geomorfologiju, znači ispitujemo i moramo da upoznajemo prostor, tu upoznajemo prostor, a od treće godine počinjemo da ga planiramo. E, tu je razlika, zato što su tu krenuli stručni predmeti gde sam ja u stvari video šta sam ja, čime ću se ja baviti. Tako da je to bilo značajno, meni je to odgovaralo možda nekome u tom momentu i nije kada je shvatio da je to, a mislio da je nešto drugo. Dobro, to je onda dobar put bio. Ispalo je tako da se potrefilo, ali naravno mora tako da se desi u životu nekad, ali kažem od te treće godine zaista ja sam video da su to stvari koje mene interesuju i eto, tako se i odigralo sve. I dalje ste se usavršavali, tako bismo mogli reći, ili ste tražili još neka polja interesovanja u vezi sa strukom? Da, ja sam bio zainteresovan za deo planiranja koji se odnosi u tom momentu, to je da kažem više tehnički deo koji se odnosi na grafičko prikazivanje onoga što se može naći u planu. I ja sam bio orijentisan ka crtanju, da kažem, samih planova, to me interesovalo, saznao sam koji programi se koriste za crtanje i već u trećoj godini sam krenuo prvo na kurs, a zatim sam počeo da dobijam neke od fakulteta i tako da kažem sporadično neke poslove gde sam ja to počeo da primenjujem i to je imalo za mene i da kažem, finansijsku neku korist. Ja sam vidio da je to dobro, prosto sedim za računarom i nešto stvaram i od toga zarađujem neki džeparac. Tako da ja sam otišao na tu stranu. Prostorno planiranje je dosta široko, neko se više bavi analitikom, u tome više uživa da istražuje, da pravi neke statistike i slično, ali ja sam više bio usmeren ka crtanju, što me u stvari negde približilo urbanizmu, jer urbanizam je najniži nivo planiranja. Znate, i onda sam se više približio negde i arhitekturi. Što znači konkretno da možete napraviti plan nečega konkretnog, onako sad za nekog lajka, da objasnite to što ste rekli, ste ovladali nekim programom za crtanje i tako dalje, to znači da možete napraviti plan nečega sasvim konkretnog, nekog parka, dvorišta, da. Kuće na kraju ili tako nečeg. Da, zapravo samo planiranje se odnosi na zoniranje prostora. Da mi u prostoru kažemo, recimo kada posmatrate jedan grad, da kažete, u redu, ovo je centar, to je jedna zona, ovo je zona stanovanja, prelazna zona između, pa ne znam, zona sporta i rekreacije, zona javnih sadržaja, industrijska zona, to je osnovno u planiranju i mi dajemo pravila kako će se tu graditi. A posle toga dolazi samo projektovanje i recimo ovo što ste sada rekli 3D prezentacija toga kako to može da izgleda, to nije nešto što je
posao planera, ali ja to radim jer sam to iz hobija krenuo da radim, to mi je nešto što mi se svidelo, eto, i volim taj osjećaj da nešto stvorim u tri dimenzije, da to poslije gleda kao fotografija. Verujem da ovu vrstu emisije prate neki stalni gledalci i ako ima takvih, u ovom momentu mogu da se sete da smo mi pričali vredno 3-4 godine na slične teme, ali ste od tada znatno napredovali, niste bili direktor urbanizma i tako dalje, bez ovih licenci ovde i tako to. Ali deo te priče, toga se sećam, recimo toga 3D što ste pomenuli, i tada je bila aktuelna i verujem da još uvek vaša saradnja sa inostranstvom i gde je bilo zanimljivo da se vi dobro uklapate u onaj čuveni germanski stil rada, što znači vrlo strogo odgovoran i šta već mislimo mi o tome. Tako je. Pa upravo to, meni je taj hobi doneo posao u Austriji. I ja sam tamo radio upravo na tim 3D modelima i izradi neke vrste idejnih rešenja za investitore. I ja sam eto kroz hobi, kroz neku zabavu, tako da kažem, došao do momenta da sam počeo da stvaram dosta i da upoznajem dosta ljudi u Austriji, tako da imam dosta dobre kontakte tamo i sarađujem sa Austrijancima, tako da kažem, i volim taj njihov sistem rada, zato što se tamo otprilike zna kako treba i svi to poštuju, to je prva stvar. Sa ove pozicije ste bili u prilici da idete na seminare, odnosno možda to je bilo stručno savršavanje ili su bile neke stručne ekskurzije, ali bilo je svakako nešto interesantno. Da, zapravo sam išao, to je bio jedan program na kom smo učestvovali nekoliko kolega i ja, i program je trajao pune 2 godine, putovali smo u Tursku, Makedoniju i Švedsku. U Švedskoj smo bili 3 nedelje i tamo smo zaista upoznali njihov sistem planiranja i videli na delu kako oni to rade. Zaista bili smo i oduševljeni, pokušavamo i dalje da prenesemo to što oni rade ovde kod nas. Nije to bitno različito u odnosu na ono što se ovde kroz zakone pokušava uvesti, ali razlika u svesti, naravno. To je ključna stvar, jer sve to negde postoji i većina stvari koje se i ovde i u okruženju rade, ne rade se zato što smo mi to izmislili, nego smo negde videli. Samo kažem, problem je generalno svest, problem da se uvedu neke inovacije. Naprimer? Pa, naprimer, transparentnost planskih dokumenata prilikom izrade planova u Švedskoj. Planove rade bukvalno u gradu svi. Znači, to je, da kažem, svi. Ne može svako da odlučuje. Zna se ko odlučuje, odlučuje grad, odnosno rukovodstvo grada, opštine, kako god. Ali postoje određene, skratili su recimo procedure kroz zakon, ali te procedure koje su skraćene, znači kraće traju procedure nego kod nas javnih izlaganja. Ali ljudi aktivno učestvuju. Ali ne u smislu da imaju primetbe na sve što neko radi, nego imaju sugestije. Znači, oni žele da pomognu da se nešto stvori. Recimo, meni je bila interesantna priča iz Švedske gde su napravili određeni, oni su nazvali to pink kontejner, i napravili su određenu kao kontejner prostoriju gde postoji jedno dugme i to dugme kada se pritisne upali se snimač govora. I to su namenili deci. Deci uzrasta do 7 godina. Deci do 7 godina, dobro. Deci do 7 godina da kažu šta njihov grad treba da ima. I to je fantastično, zato što tu su bile razne ideje, ali u principu onda se statistički izvede šta je ono što zaista deci treba. Znači, ne može da zna, možda neko može da pretpostavi šta deci zaista treba, ali oni to traže. I sad to budu nekada im izrne neke stvari, neko preteruje, ali u principu to je dobro oslušati šta ima neko da kaže, i naravno tu se onda javljaju. Postoje i takva ista istraživanja i među stručnim licima, među ostalim građanima i tako dalje. Pretpostavljam da preko društvenih mreža isto to kod njih funkcioniše, a da ste ovde i da pokušate, kakav je odziv? To je problem. Prvo što je odziv loš,
A drugo, mi smo imali, recimo, kada smo iz Švedske baš doneli taj jedan model i radili smo baš za centar Stare Pazove nešto slično, odziv je, recimo, na sajtu je jako veliki broj ljudi video, a aktivno učestvovao izuzetno mali procenat. Ja ne znam da li je 5% učestvovalo u tom. I onda, ali šta se dešava, ovo što sam malo pre rekao, svest je takva da najpre ljudi imaju reakciju, eto sad hoće nešto da rade. Umesto da imaju realnu sugestiju, možemo nešto da napravimo ili ja bih želeo to, pa makar niko je, da ne izvede, ali poenta je da treba reći, pa možda neko oslušne, nema veze što smo mi iz struke, pa bi trebalo da znamo bolje, ali ne mora da znači, nekome može da padne jako dobra ideja na pamet, pa da iskoristimo. Za da. Opšte dobro, naravno. Da. Pa s tim u vezi možete da nam otkrijete neku od ideja koje su sad aktualne za našu opštinu, ali onako nešto na nekoj javnoj površini, razumete, da, mislim, što je da, od interesa za sve naše građane. Jasno. Što se tiče Stare Pazove, generalno i opštine Stara Pazova, mi imamo kompletnu plansku dokumentaciju urađenu i prosto kod nas je takav prostor dinamičan da se stvari jako brzo odigravaju i mi moramo da planski ispratimo sve to. I najčešće se nama sve vrti oko privrede. I to je ono što ljudi na prvu i ne vide, ali je najznačajnije, zbog toga i jesmo proglašeni, da kažem, i ne samo proglašeni, nego i jesmo najbolja opština u Srbiji, to je činjenica, ali zbog toga što imamo dosta aktivnosti oko privrede. Međutim, mi imamo i druge segmente, tu je Dunav, odnosno turizam treba razvijati, postoje neki segmenti koje treba unaprediti i koje bih ja, recimo, i kroz planove stimulisao, to su usluge tipa restorani i hoteli. To je nešto što pre svega gradskim mestima, odnosno naseljima gradskog tipa, kao što je Stara Pazova, Nova Pazova i Banovci, nedostaje. Znači, treba više restorana i treba hotela, jer mi realno imamo problem sa hotelskim smeštajem. To je nešto što, kažem, stimulisat ćemo kroz planove, da ćemo bolja pravila, da kažem, građenja za tako nešto. A generalno ono što je moja ideja je da uvedemo više javnih sadržaja. Zato što to nedostaje, recimo, konkretno Staroj Pazovi, da bi postala interesantnija kao naselje, ljudi moraju da imaju centre okupljanja. I to je ono što je jako važno. Nije, recimo, pešačka zona je nešto što je korisno i dobro, ali ne isključivo pešačka zona koja nema sadržaje adekvatne. Znači, u pešačkoj zoni moraju da se nađu isključivo kafići i restorani. Može to da bude i neka galerija i neki kulturni centar i slično, i to je u redu, to su mjesta okupljanja, ali ne može da se nađe, da kažem, široki spektar privrednih delatnosti, jer to nije dobro za zonu koju se šeta. Znači, ljudi žele da prošetaju tamo gde ima ljudi. To je poenta. Da, znači, da budu viđeni. Tako da su... A gde vidite da bi to u Staroj Pazovi moglo se desiti? Možda je dobro negdje gde se ljudi spontano već okupljaju? To je tačno. Recimo, postoji, mi već imamo lokaciju trga koji treba samo unaprediti. Trg je dovoljno velik, može na njemu da se dosta toga uradi, intervencije u smislu dodavanja zelenila, nekih vodenih površina, nekih lokalnih, odnosno manjih mesta okupljanja u vidu malih bina. To slično imate na Kalemegdanu, recimo, gde postoje one mini bine, ali potrebno je dosta zelenila. Što se Svetosavske ulice tiče, postojali su ranije projekti, mi ih imamo i 3D modele kako bi to trebalo da izgleda. Ovo je zapravo primer kako bi izgledalo kada bi se bilo pešački orijentisano, odnosno kada bi se bio pešački saobraćaj, međutim postoji alternativa da se tu pomešaju, da kažem, i jedna i druga vrsta saobraćaja, s tim što onda kroz sredinu ne bismo imali ovu pešačku komunikaciju, nego bi tu i dalje postojala saobraćajnica u vidu ovih saobraćajnih traka koje postoje, a sam prostor gde se nalaze parkinzi bi u tom slučaju bio namenjen isključivo pešacima, što iziskuje naravno da se napravi jedno centralno parkiralište u vidu
garaže. Ili ne mora biti garaža, može biti i parking prostor, znači neki veliki plato u središtu nekih od blokova, može biti u bloku 4 koji se nalazi u zaleđu, odnosno preko puta opštine Kahvijezdoslovoj ulici. To je alternativa, opet kažem, to je moje neko viđenje situacije. Ili u bloku 15, to je blok koji se nalazi preko puta pijace, znači Zmajovina ka Jovana Popovića. Pa onaj središnji prostor bi mogao da se iskoristi za parkiranje, što je opet i u blizini pijace i tako dalje. Znači, postoje razne varijante, mi ćemo razraditi nekoliko, pa ćemo vidjeti koje je rešenje najprihvatljivije da se napravi ovo centralno parkiranje. Ali kažem, negde bi nam bilo u interesu da imamo ipak te neke javne sadržaje mimo onih koji već postoje. Znači, treba da ih imamo što više. Gde god imamo proširenje uličnog koridora, znači gde su nam široke ulice, čitav pojas koji se ne koristi za saobraćaj, trebalo bi iskoristiti za neke javne sadržaje. Recimo, meni je interesantna od uvek bila ulica Ćirila i Metodija, koja ima širinu kao bulevar. Znači, ona je jako široka, preko 50 metara, a saobraćajnica zauzima 6,5 do 7 metara. Znači, sve ostalo je javna površina, to ljudi koriste ispred, naravno, svi mi to koristimo ispred svoje kuće, ali to je javna površina i mi time raspolažemo kao opština i možemo, recimo, u tom prostoru da napravimo neke cvetne aranžmane, nešto. Znači, ne neke velike intervencije, ali kao što je u Ćirilovoj metodi davnih dana rađeno ukrašavanje, da kažem, hortikulturno čitavog tog prostora, pa možete videti to i zimi i u proleće, tačno da su sva ona stabla koja postoje negde na sredini ulice Ćirila i Metodija s razlogom tu. Tačno se vidi da se neko time bavio, a to je poteklo odavde. Pričali smo o Staroj Pazovi, ali mi imamo interesantno priobalje Dunav, na kome stalno želimo da imamo nešto lepo. Ja vidim ovde da je ipak u planu nešto zaista lepo. Gde je to i kako bi trebalo da izgleda konačno? Da, u pitanju je priobalje koje sam pomenuo, da kažem, imamo dugu obalu Dunava kroz našu teritoriju. Ovo je priobalje Starih Banovaca. Imamo u planskim dokumentima, mi smo čak i dozvolu dobili za izgradnju obaloutvrde. Prvi korak izgradnje keja, koji možete videti ovde, je izgradnja obaloutvrde, odnosno zaštite ovog odseka od Dunava, koji se radi u vidu nasipa, i nakon izgradnje obaloutvrde mogli bi da se formiraju određeni sadržaji, kao što su ovde, recimo, ajde, plaža, to samo treba, da kažem, urediti, ali i objekti koji se nalaze na samom odseku, a koji mogu biti ugostiteljskog tipa, odnosno preporuka je da budu, tako da bi ovaj prostor mogao prilično da oživi, što bi bilo fantastično, vidite kako to može da izgleda. Ovo je postojeći objekat restorana Venecije, znači tu bismo napravili, vidite, kej bi išao i dalje, plaža uređena, tako da bi to izgledalo fantastično. Evo, ima još prikaza. Tako da, to je naša ideja i, kažem, planski smo apsolutno ovo razradili. Postoje svi preduslovi da se to i izvede, samo, eto, treba dovoljno zainteresovati nekoga ili eventualno pronaći sredstva za izgradnju ovakvog objekta, da kažem, infrastrukturnog. Kao direktor urbanizma, urbanizam je javno preduzeće koje bi trebalo da posluje tržišno. To smo naučili o javnim preduzećima. I kako se tu snalazite? Kako ste rekli, bezmalo dve godine ste na ovoj. Tako je, još malo bit će dve godine. Ja sam se u tom nekom smislu orijentisao i na tržište. Naravno da je opština kao naš osnivač naš najveći, da kažem, poslodavac, ali i preko javnih nabavki, portala javnih nabavki učestvujem i pronalazim poslove, tako da radimo i van teritorije opštine Stara Pazova, radimo recimo jedan veliki projekat, to je postrojenje za preradu otpadnih voda u Beogradu, to je naš posao, to radimo zajedno u partnerskom odnosu sa Hidrozavodom iz Novog Sada. Radimo sada plan detaljne regulacije za izgradnju žičare na Rtnju.
Tako da eto, i to je neki posao koji je otišao dalje od naše ove teritorije i radimo dosta poslova za privatna, da kažem, preduzeća, korisnike, što na teritoriji naše opštine, što šire, radimo za NIS, za njih radimo stanice za snabdevanje gorivom, naravno, na državnim putevima i radimo po Staroj Pazovi za velike korisnike koji imaju potrebu, da kažem, da grade. Pre svega radimo za Deltu, odnosno Delta Agrar, naš napredak, tako poznati narod. Da, i imamo dosta tih poslova koji su vezani za tržište. Ovo postrojenje za prečišćavanje vode zvuči baš kao veliki projekat. I vi radit će to na komercijalnim osnovama, zarađujete, ali možete kažete koja je vrednost recimo tog posla okvirno? Pa u principu taj posao mi ne radimo najveći deo, znate kako, taj posao je ukupan posao koji se odnosi na projektovanje i izgradnju. Znači, oni su ugovorili sa hidrozavodom da im to grade, a mi im radimo samo jedan segment koji je urbanističko projektovanje, gde mi moramo da opravdamo da taj objekat, odnosno to postrojenje, može da se nađe na toj lokaciji. A lokacija je? Lokacija je u blizini Ade Huje u Beogradu. Kako kažem, tržišna je vrednost, javna je, naravno, to je bilo na portalu okačeno, nije to značajna neka cifra koliko je referenca dobra i pokriva, naravno, neke naše još sporedne troškove, tako da u principu meni je više značajno što smo mi izašli na tržište, a naravno da imamo i benefite od toga. Koliko ima zaposlenih u urbanizmu? U urbanizmu u ovom momentu ima 10 zaposlenih. To je onako taman za potrebe naše lokalne, ali moglo bi se, bilo bi prostora, da kažem, da mi imamo mogućnost da zapošljamo, bilo bi tu prostora za još nekoga, ali nažalost ne postoji mogućnost to, pošto smo mi javno preduzeće, u sistemu smo lokalne samouprave i imamo određenu kvotu koliko možemo da imamo zaposlenih, ne od strane lokalne samouprave, već od strane vlade, čini mi se da oni određuju to, ne znam sad tačno. Uglavnom dobijamo kvotu i postoji odluka koja definiše da ne može u ovom momentu da se zapošljava više u javni sektor. Da li imate slobodnog vremena i da li imate vremena za nešto osim za posao i za struku, za neki hobi, sport i tome slično? Ja imam dosta slobodnog vremena u smislu da se trudim da svoje slobodno vreme koristim što efektnije, tako da uspevam da pronađem slobodno vreme i naravno da uživam u njemu maksimalno, tako da nije to ono, kako da kažem, imate slobodno vremena onoliko koliko se dobro organizujete i to slobodno vreme je kvalitetno u zavisnosti od onoga kako ga koristite. Vi možete da radite i ceo dan, možete i da prespavate pola dana, pitanje je da li je to ono što želite. Tako da ja svoje slobodno vreme mislim da prilično dobro i kvalitetno koristim. Posvećujem ga naravno svojoj devojci, porodici, prijateljima, uživam u sportu, da kažem, fudbal i tenis, to su moji filteri, to mi dosta znači nakon posla, da se onako prilično lepo relaksiram. Dobro, i ostalo je da pitam na kraju, pošto bez sumnje ste uspešan i mlad čovek, sigurno među najmlađim direktorima javnih preduzeća, to nismo rekli na početku, ali to je nekako jasno. Od onog najbolji student je prošlo tek 10 godina, ako je toliko, ali da? Prošlo je, sad će 11. dobro. Šta je onda vaš recept za uspeh, na primjer, za mlađe kolege? Ili... Da, ključna stvar za mlade ljude je da imaju cilj. To je prvo i osnovno, da imaju neki cilj kakome će da teže i to onako da raspodele, da kažem, korake, da znaju da ne mogu odmah doći do toga, ali da budu jasno orijentisani, fokusirani ka tom cilju i najvažnija stvar, ambicija. Prosto ljudi moraju biti
ambiciozni i da teže tom svom cilju i onda sve nekako i lakše dođe. Naravno, nije uvek sve jednostavno. Imao sam i ja problem i da se zaposlim kad sam završio fakultet, to je prosto tako. Ali treba raditi na sebi, to je isto jedna od važnih stvari. Znači, imati cilj, biti ambiciozan i što više ulagati u sebe.